Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u ovom videoklipu vidjet ćete računicu ili kalkulaciju za proizvodnju pšenice u ekonomskoj 2023-2024. godini. Ako redovno pratite moj kanal, verovatno ste primetili da sada već skoro tradicionalno svake godine, posle jedno mesec dana, kad se završi žetva, radim kalkulaciju, to jest, kako neki volu da kažu računicu, da bude, kaže, srpska reč. Prethodne godine u proizvodnji pšenice pokušao sam da smanjim troškove, pošto nisam video drugo rešenje kako napraviti neku zaradu, nije bilo šanse da se poveća prinos. Naravno, nismo mogli da utičemo na vremenske prilike, videli ste šta se sve dešavalo tokom godine, bilo je, na početku je krenulo dobro, nikla je pšenica dobro, međutim onda je bio strašan napad glodara, vidjet ćete tu koliko mi se za to povećali troškovi, posle je udarila prva suša, pa je malo palo neke kiše, pa se to malo oporavilo, pa je onda krenule bolesti, pa druga tura suše na kraju, tako da rezultati nisu sjajni. Vidjet ćete sve stavku po stavku ponovo objašnjenje kalkulacije i uglavnom nadam se da će vam biti zanimljiv video i očekujem od vas da i vi napišete svoje iskustvo i kako ste vi prošli ove godine sa pšenicom. Sve standardno radimo, videli ste već kako otprilike izgleda ta moja kalkulacija. Ako ste od ranijih godina gledali moje videoklipove, tako da ne bih sad na to gubio vreme, prelazimo direktno na kalkulaciju. Znači, prva stavka bi bila u toj mojoj kalkulaciji osnovno đubrivo. Prošle godine sam tu koristio Eurofertil, onaj 34 što mi je ostao od pretprošle godine, koji je bio 148 dinara, i imao sam 50% ovog mapa, koji je bio 97 dinara kilogram, tako da na kraju mi je prosječna cena izašla 123 dinara, ukupno sam bacio 205 kilograma u proseku, znači ovog smo išli nekih 185 kila, Eurofertila smo išli nešto više, ali vam kažem 205 kilograma prosek, 123 dinara kilogram izlazio, tako da je ukupan trošak bio 25.215 dinara po hektaru. I tu sam već na prvoj stavci sam uspeo nešto da umanjim troškove, što mi je i bio cilj za ovu godinu. Sledeća stavka, kao što vidite, je seme i tu sam uspeo nešto umanjiti troškove. Nešto sam napravio svog semena koje mi je izlazilo 50 i neki dinar kilogram, tako da sam tu trošio 245 kilograma po hektaru, nešto smo malo povećali normu setvenu i ukupna prosječna cena je bila 65 dinara, znači imali smo i 73 i 80 nešto, uglavnom izašla je 15.925 dinara ulog pšenice po hektar, imao sam nekih 5 sorti, to ste mogli da vidite ako ste pratili moje klipove, imao sam i C1 kupovnu koju sam ponovo ostavio za seme, imao sam svoje seme. Znači prihranu smo radili urea prva, druga prihrana sulfamo 25, ureje smo išli 175 kg po hektaru, sulfama 110 kg po hektaru. Ureja je koštala oko 64 dinara, a sulfamo je koštao 99 dinara. Prosječna cena je bila 80,3 dinara i tu smo imali 285 kg po 80 dinara, to izađe 22.800 dinara, kao što vidite ovde. Sledeće što smo radili je prva zaštita i prvu zaštitu smo radili sa Falconom plus sekator plus Inex plus Decis insekticid. To je sve ukupno koštalo 7.650 dinara, nešto jeftinije nego prošle godine. Uspeo sam sad dobijem neke popuste. Druga zaštita smo radili Quantum plus Inex i plus Decis naravno i to je koštalo 7.900 dinara po hektaru. Sledeća stavka, šesta stavka, je gorivo. I gorivo za sve operacije, znači tanjiranje 10 litara, setva 6 litara, malo sam više trošio nego prošle godine, veštak 3 puta po 2 litre, 6 litara i obilasci 2 litre, valjanje takođe 6 litara po hektaru i ovde ne vidi se,
ali imao sam i prskanje, znači to imam uvek u računici, u kalkulaciji, međutim ne vidi se zato što ne može da stanu sva slova. Ukupno 34 litre. Prosječna cena koju sam postigao goriva je 185 dinara, kasnije ću vam objasniti što se tiče onih 50 dinara mogućih povrata akcize, to ovde nisam računao, pošto još nisam podneo, ali to je kao, kako da kažem, potencijalni povrat i ukupno 6290 dinara je ulog što se tiče goriva. Vršidba i prevoz ove godine 10% poskupeli zato što su svi troškovi otišli gore, tako da me vršidba i prevoz koštaju nekih 7700 dinara po hektaru. Osma stavka su servisi i mehanizacije koji su također poskupili 30% i tu nema šta veliko da objašnjavam. Znate šta je servisiranje mehanizacije, to me košta sada nekih 2700 dinara po hektaru. Sljedeća stavka su tehnički pregledi i registracija, to je isto nešto poskupelo i to sad košta nekih 1500 dinara po hektaru. Znači tu nema šta veliko da objašnjavam, znači to je sve mašine podeljeno sa uslugama koje računam 2/3 hektar i 1/3 računam moje, znači sve računamo kao i ranije, znači radio sam nekih 80 hektara, to je cela matematika, računam 240 hektara ukupno, znači bude tu negdje nečeg više usluga, vršidbe više, ostalo manje, tako sam napravio neki prosjek matematike i to je to. 10. stavka, amortizacija, mehanizacije bez guma, to isto imate u ranijim videima, znate šta je amortizacija, to je koliko pada cena mašina bez obzira da li se troše, ne troše, da li se koriste, da li se eksploatišu ili ne, znači to je nekih 5700 dinara po hektaru. 11. stavka, gume, to ste vidjeli šta sam imao u zadnjih godinu dana, ozbiljnih problema, to je ostalo 900 dinara, iako sam ove godine strašno troškova na gume imao, ali pošto je to uračunato u taj neki period od 8 do 10 godina kada se amortizuju te gume, ja sam to uračunao po 900 dinara po hektaru i tu nema nikakvih promjena, iako sam ove godine imao ogromnih troškova u vezi toga. 12. stavka, popravke mehanizacije, to sam računao 1000 dinara po hektaru, zato što većinu stvari stvarno sami popravljamo, tako da tu nisam imao nekih povećanja troškova i dalje, hvala Bogu, nema nekih velikih kvarova. 13. stavka koja se jako povećala je trovanje glodara, znači tu smo trošili nekih 18 kg po hektaru puta 310 dinara i tu se prilično povećao trošak, zato što je ove godine 3 puta smo trovali miševe, to je nekih 5580 dinara po hektaru i to je jako ozbiljan trošak s obzirom da to bi moglo da se izbegne da sve normalno funkcioniše i da nemamo problema sa glodarima. Sljedeća stavka, 14. osiguranje mehanizacije, to je znači uglavnom kasko, ja nisam nikakva druga osiguranja plaćao, nisam čak ni osiguranje useva zato što mi je to sad sve bilo skupo, iako smo prošle godine strašno nabrljali s onim olujnim vetrovima, vidjeli ste to sa onim porušenim usevima, međutim ja sam ponovo morao sam da smanjim ulog, smanjio sam znači sem kaska na traktor koji sam obavezan bio da plaćam i kaska za kombajn koji sam hteo da plaćam, nisam imao ništa drugo i to me izađe nekih 1550 dinara po hektaru ukupno sva ta osiguranja, tako da nema tu šta da objašnjavam, to je sve jasno. 15. stavka, ručni rad, znači trovanje miševa, pomoćnik setve, utovar, istor, veštaka i tako dalje, viljuškar. Tu sam ove godine imao povećanje troška, pošto sam pokušao jesenas kada je bio ono najžešći napad glodara, ja sam našao neku ekipu ljudi, platio im da truju, međutim nisu to radili dobro i tu sam nekih još 36.000 dinara platio dnevnica, međutim video sam da ne rade dobro i posle smo radili još 24 dana Mika, starac i ja, znači tu ništa nisam uračunao, sem naravno one hrane, vidjet ćete i pića koje smo imali tu dodatni trošak, a nisam tu dnevnice računao, mi smo imali nekih još 70 dnevnica dok smo sve potrovali 3 puta te miševe i tu je ukupno trošak 1550 dinara po, ne pardon, tu je ukupno trošak 1900 dinara po hektaru. Ranije sam imao tu manji trošak zato što smo sve sami radili, ovaj put sam morao, kažem, deo da platim i pokajao sam se, posle smo nastavili sami, tako da i tu je klasika. 16. stavka su troškovi ishrane i pića radnika, to jest nas. Znači to je kada smo radili te trovali miševe, ukupno 1100 dinara smo imali po hektaru troška za tih 24 dana i nije nešto ni mnogo.
17. stavka odvodnjavanje i porez, tu je porez je nešto poskupeo, a odvodnjavanje je pojeftinilo, tako da smo tu imali smanjenje ukupno troška i za ovu godinu je to bilo 2600 dinara po hektaru. Sljedeća stavka je knjigovođa. Knjigovođa mi je ostalo skoro isto, znači to je nekih 2100 dinara po hektaru. PIO 19. stavka, to je malo poskupelo, znači PIO sam imao sada 2950 dinara po hektaru i to su neke ovih standardnih troškova. Sljedeće što je bilo je naravno arenda. Prosječna arenda mi je i dalje ostala ista, nekih 400 € po hektaru, 47.200 je taj trošak. Došli smo tu sada do kraja, znači ukupni troškovi za ovih 20 stavki po hektaru su 170.260 dinara. Znači uspeo sam tu za nekih 28-9 hiljada da smanjim naspram prošle godine, uspela mi je ta neka taktika, pošto sam rekao vam na početku, znači nema šanse da mi povećamo tu nešto prinose, na prinos najmanje utičemo zbog toga što su bitni vremenski uslovi, raspored padavina, temperature i koliko toliko uspeo sam da smanjim taj trošak. Vidite da smo subvencije dobili na svu pšenicu, svu zemlju sam uspeo da prijavim, dobio sam 18.000, a bruto dobit mi je bila 6.700 kg koji sam imao prosječan prinos puta 21 dinar, znači bruto dobit mi je 140.700. Kada se dodaju subvencije, znači imao sam 158.700. Ukoliko uračunam i svih onih 5.000 dinara, ako sve bude kako treba i dobijemo povrat refakcije za dizel, znači da bi mi izašlo jeftinije gorivo, to mi je ukupan trošak 163.700, ukupna dobit 163.700, a troškovi su bili znači 170.260, tako da nekih 6.600 dinara je bio ukupan gubitak ove godine po hektaru na proizvodnji pšenice. Vidite na kraju tu matematiku, ja sam pravo da vam kažem očekivao da je veći gubitak, međutim nije, zahvaljujući tome što sam smanjio troškove. Mnogi od vas su sigurno imali i veće gubitke, zašto su plaćali veće arende, ali to je sad već druga priča. Sljedeće godine ću možda i ja moći da nešto još smanjim troškove, pošto izlazim iz nekih nepovoljnih ugovora što se tiče kupovine repromaterijala. Uglavnom, vidite kako izgleda proizvodnja pšenice i za ovu 2023-2024 godinu. Nastavljamo sa dubiozom, to je to. Uglavnom, nadam se da vam je bio zanimljiv ovaj video, da ste dobili informaciju kako se kod nas završila ta kalkulacija, kako je to kod mene sve bilo, koji su sve troškovi bili. Svoje dnevnice i starcove nisam računao, Mikine dnevnice i njegova plata je ušla u one troškove kombajniranja i svega ostalog, tako da to nemam šta da obračunavam. To je što je. Nastavljamo, nadamo se boljem ili brzom kraju ove naše poljoprivrede, da se ne mučimo. Još jednom hvala na gledanju videa. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!